Pa nama se nalazi 4 pice po 1 metar, što znači 4 metra pice. Koje trebamo da pojedemo sve večeras i niko ne ide kući dok ne pojedemo sve. Wow, brat! Ovaj video je sasvim čudo nastao. Od jedenja najveće pice u Beogradu do ovoga... Najbolje bi bilo da krenemo od samog početka. Vraćamo se na 1. april. Vesiće u Beogradu. Vesiće u Beogradu. Vesiće živi u Beogradu. Mislim, 1. april, ili Vesiće živi u Beogradu, ali slano. Dobro jutro, komšija. Jesi ti budan? Pa, sad jesam. Je ti sinoć neki kamenčić na šoferku sletao? Ili ti je pre bila šoferka razbijena? Bukla mi šoferka. A? April Lili. Ništa veska, aj neću više da te smanam, čisto da znaš da je 1. april ako neko drugi bude zvao. Locina baba je inače glavni prankster za 1. april i sad konačno će neko nju da prankuje. Ona su osanjim, ovo je rekao, snimaće s nama i dovećemo kjerove, bit će kjerove tu. Koliko ćete biti kod nas? Pa mjesec dana otprilike, tako do kraja maja. Da budete ovdje vraćati? Pa, da, tu ćemo spati. I kjerove ćemo dovesti, samo kjerove mora biti unutra, ali mi ćemo ih paziti. A gdje će unutra biti kjerove? Pa unutra, tamo gdje mi budemo spavali. U sobi? Pa da, pa oni su kućni kjerove. Oni su čisti, mi njih stalno kupamo. E, April, Lili! Idu, vrata! Ne, nećemo doći, šalim se. Okej, da li može pola kapričoza i pola lalinska? Sad idem da kupim u Vesiću mali poklon za useljenje, najveću picu. Vesić, brate, novi komšija. Zamisli. Vesić se preseli u naš komšiju, znaš koji trip? Sa Vesić nađe neku curu. U BG-o, neće nikad da će pade. I ostane, da. Neće nikad da će pade. Pa, slušaj, ovo, ja kad sam prvi put došao u BG, jedna pametna osoba mi je rekla, jedno kad probaš beogradsku vodu, ostaneš u BG-u. Buraz, ja ne pijem ošte beogradsku vodu, odvratne. To je kao metafora, razumiješ, pa znam jedno. Jeste, Beograd je stvarno dobar. Znači, sad će sve da nam popravi Vesiću. I mora da nam pogleda, veš mašinu što se nakon trese. Znam ja zašto se trese, ja se popravio. Doleni nogari su se, nisu bili izbalansirani. Aha. Idemo po picu sada. Valjda nećemo upast u gužu, a? Idi iza ovog citrena. C8. What? Duplo bolje od našeg. Dobili smo ovaj prijatnu pratnju da brže prođemo kroz ovu gužu da bi što pre Vesiću ovaj riješili picu. Bravo, ona velika pizza. 1990. Ćao. Ćao. Ste vi snimali za... Jesmo. Za onu priču. Pa nisi da sam te kontaktirao? Nisam, gde? Pa pisao sam Polo ti tamo, dobio. A teo sam da napravimo neku zajedno priču, neko da napraviš priču baš najveća pizza u Beogradu. Preposlijem da sad snimaš. Snijam, da. Ali dobra je priča. E, mi inače sad snijam u kolima, pa zato da. Napravim priču, najveća pizza u Beogradu, probali smo najveću pizza u Beogradu i to je to. Daj mi tvoj Instagram da se spojim ili nešto. Đurić. Si naplati? Da. Vrati par. Na! Vrati par. Dobro, dobro. Mnogo mi znači reklama. Dobro. Mnogo mi znači reklama, a za ovo... E, ali pizza je stvarno dobra. Ajde. Aj, hvala te najlepši. Ajde, čao. Šta se desilo? Desilo se sam dobio picu džabe. Stvarno? Da. Kako to? Stavi kod mene. Pa di ćeš vidjeti koga je pizza, kako gdje ćete stati? Wow. Gdje ti kupi cerina bukte? Ajde, stavljaj nas. Kako si dobio džabe picu, da? Sada ću ti objasniti. Snimali smo klip. Onaj dan kad smo imali cheat day da smo jeli pizza, smo se oduševili. Ovo je jedna najboljih pizza koja sam probao u životu. Aha. Sviđa mi se to. Aha. I kaže, ođe da snimamo klip, ođe da nam nešto platiti, ne moramo ništa platiti. Nego ovaj, da radimo najveću pizzu da jedemo u Beogradu. Snimamo klip. A vidio se, zašto nismo to rekli da je Travolta? Pa jesmo, zašto smo to ugupovali, razumeš? A zamislite koji mi je, kaže, evo džabe pizzu. I dalje za džabe? Kažu, pisao nam je, ali samo, di sam ja mogu vidjeti. A to je vero tebe na Instagramu, ja nisam gledala tvoj Instagram. Pa, ne gledam poruke. Ua, bra, šta će danas sve desiti? Ja platio me, vraća pare, ne kaže. Radio, ovaj YouTube rewind. Znači mikrofon, play button, pizza, stavljaj tu sve. Gledaj. No, da vidimo, da vidimo. Gledaj, veski. Pizza je koliko? 2840. Da. Dobijemo popust 30, to je 2000 dinara. Dobro. I dobijemo pizzu za džabe. Još minus 100% popust. Ne razumem. Ja klik, ja upajam svetlo. Sad je ugašeno, viš u momentu, nema ono da... Vesić nije razumeo kako smo dobili picu, ja nisam razumeo kako on iz Beograda kontroliše svoje kuće u Padeju. Isto tako nisam znao kako će pojesti 4 metra pice. O, pun gepeka! Ajde, idemo, tamo mi do ulaza. Ovo nismo očekivali. Vidi se, to je to. Ajde, dobro.
Kad se zadnji put dostavljao ovoliko pica? Pa pre 10 minuta. A da, vi ste iz drugog grada nekoga, da? Jeste, iz Vršca, iz Vršca, da. Familijarno svako u svoj grad, ovaj, matori su u Bijeloj crkvi, brat je u Ostu Vršcu i obi u Vršcu. Aaaa, brutalno, brat, koja priča. E, a ja ću koji? O, brate. Vršačku sa domaćim kobasicom i rostiko. Ovdje imate ravenu i kapričozu, ono standard. Dobro. Ovdje imate beogradsku. Dobro. I belocrkvansku, pošto imamo pizzeriju u crkvi. I ovde je srbijana, onako malo jače masnija. Aha. I ovde je ekstra trenutno najbogatiji u Beogradu. Oooo, brat. Ovo toliko wow, zanimljivo izgleda parča. Čini, ja ovo je neki luk kao gora, ili šta je? Bravo. Baziluka. Ali zato ono kad ste u žedni, kad smo pekli pizzu. Ono. A ovo je majstorski. A ovo je majstorski, ono je bilo onako. Čemo se tako, čemo ko će najviše pojeti. U, može, aj brojimo. Ja znam ko će najmanje da pojede. Ko misli da može pojesti više od mene? Ja. O, uje, brate. Mene će ovo biti sasvim dovoljno, tri parčeta. Tri? Pero, prvo vadimo 10 pa onda jedemo. Ja ću sjesti sa ove strane. Ići, koje tri, a? Goco, ajde kaži, ovo isto. Isto, isto. Dobro, ajde. Ajde skucnemo, živi li kao? Čekaj. Ja ću. Jako loše. Ajde, bok, te ne možemo pojesti pizzu, čekamo. Pero već pojede 11. Hoćeš sad uzmi još dva? Ajde, ajde, ne smeš. Ajde, spakuj tri već kad skrenu. Sti već ili 110? Tri. To ti je sada već? Ovo će biti 15. Aj, a on je na 14. A ja sam odustao na 10. Ali vidi, odustao sam na 10. Ej, brat, isprazit će se baterija, zagrizi. Hoćeš da te gledam u oči, brate? Stara se stoka, brate. Znači, nikako da završimo jedanje pice. Morao sam da pozovem još ljudi u pomoć. Ali opet je bilo bezuspešno. I zato smo ostatak pice spakovali i podelili svima malo da ponesu kući. Jedan od ljudi koji je pomogao je Mihajlo, moj komšija. On je inače po profesiji glumac i pozvao nas je na njegovu predstavu. Koja je bila luda. Od komedije do ljubavi i prevare. I na kraju neočekivane akcije. Cela predstava je bila roller coaster. Se uneo. Skroz sam se uneo, baš mi je bilo brutalno. I toliko dobro mi je što lik nije rekao da ima govornu manu. Vrhunski priča, vrhunska gluma, vrhunska. Tema, znači definitivno meni je tema najbolja. Zato što ove, ono, sve ove mračne stvari, uspeš da se nasmeješ danas, tako da... 10, definitivno 10. Oni je spoiler, ali našu predstavu, oni imaju lika koji priča engleski, a oni kao ne razume engleski. A smiješno je zašto Mihajlo stvarno ne razume engleski, on ne zna engleski. Čekao sam dogovora. Toliko mi je drago što nisi rekao da imaš govornu manu u predstavi. Znači ja si iznenadio skroz. Buraz, jesi skontao da se ja smijem ili ne? Čuo sam. Igramo mi ovo svakog meseca. Ako zanima, predstava će biti 15. aprila u KPGT pozorištu. Ubedio sam komšu da podeli karte na njegovom Instagramu. Zapratite ga tamo i usput ćete ispratiti sav njegov rad u budućnosti.